2025. rekao si da će industrija rast jako brzo. Gdje vidiš Infobip 25. U Vodnjanu će biti. U Vodnjanu. Odlično. Znam da si rekao da se ti nećeš nikad seliti iz Vodnjana, mm-hmm. da će tamo uvijek biti centrala i da svi drugi gradovi su ok, ali da je tamo uvijek centrala.